Benzuba, strašilo za nemirnu decu, lik iz nekadašnjih priča. Di god, negde, bilo gde, izraz di god da pođem, bilo gde da pođem. Djuvegija, mladoženja, momak spreman za ženitbu. Zdravo, jako, zdravo me bolu noge, može i zdravo bolestan. Jako bolestan, izraz je posebno zanimljiv i ne pokušavajte strancu prevoditi. Ima kade, kaže se, polako, kaže, onaj Pera neće to brzo uraditi, on uvek ima kade. Iskati, tražiti, pa se kaže, ko nije isko, nije ni dobio. Kjer bi... Devojče, plaći...